All rise. Molimo, ustanite. Please be seated. Kosovo Specialist Chamber. Izvolite, sedite. Specializovana veća Kosova otvaraju zasedanje. Good morning, everyone. Predsedavajući, dobar dan svima, sudnici i oko nje, i dobrodošli. Molim sudsku službenicu da najavi predmet. Sudska službenica, dobro dan, časni sud, ovaj predmet KSCBC 202004. Specijalizovani tužac protiv Pietra Šalj. Sudija, hvala. Sada ću zamoliti strane i učesnike u postupku da se predstave, počevši od tužilaštva. Tužilac, dobar dan, časni sude. Kao zastupnici tužilaštva, danas su tu Bernard Kušnik, Margot Potije, Valerija Boliči, Moira van der Po, stažistkinja, i Filipo de Miničis, zamjenik tužioca. Sudija, hvala. Kao zastupnici žrtava, gospodin Loz, izvolite. Gospodin Loz, mikrofon vam je isključen, čini mi se. Is a problem with... Izgleda da imamo neki problem, pošto ne čujemo vaš glas. Ne, još uvek vas ne čujemo. Vidim na ekranu kako mi se čini da vam je na mikrofonu pritisnuto dugme kojim se isključuje. Sada se to ne vidi na ekranu, ali vas opet ne čujem. Zamolit ću audio-vizualnu ekipu da proveri. Da proverimo da li je audio veza dobro uspostavljena. Mr. Lowe, can you hear me? Gospodine Lowe, da li vi čujete mene? Kako se čini, imamo neki problem sa vezom. Naši tehničari će u sledećih nekoliko minuta to probati da reše, a umeđu vremenu, možete li samo da mi stavite do znanja da li se slažete da se ja predstavim? Vi ste gospodin Loz, zastupnik žrtava, i ovde se pojavljujete u ime žrtava. Danas vidim da klimate glavom i da ste dali odobrenje da vas ja na taj način predstavim. Mi ćemo se potruditi koliko možemo. Nećete moći da govorite u sledećih nekoliko minuta, ali vidim već da ste povezani sa nama i da čujete postupak, što je najvažnije. Sada ću se okrenuti odbrani. Gospodine Žilisen, izvolite. Odbrana, hvala, gospodine predsedavajući. Ja sam gospodin Žilisen iz Advokatske komore Liježa. Sa mnom su Hedi Awini, moj kobranilac, Tina Korošec i preko video veze današnji postupak prati gospodin Šalja. Sudija, u redu, hvala gospodin Žilisen. Gospodin Šalja se odrekao prava da bude prisutan u sudnici. Vidim da prati današnje zasedanje preko video veze. Sada se okrećem sekretarijatu, gospodin Nielsen. Sekretar, dobar dan, časni sude, dobar dan svim kolegama. Jonas Nilsson, služba sudskih usluga sekretarijata, predsedavajući. U redu, da kažem se zapisnik, da sam ja Nikolas Giu. Sudija za prethodni postupak u ovom predmetu. Kao i obično, ja ću sada samo rezimirati stanje predmeta. 31. marta. Ja sam zakazao 7. statusnu konferenciju u ovom predmetu. Moj cilj danas je da organizujem prenos predmeta sudskom panelu. Posebno želim da razgovaram o obelodanjivanju dokaznog materijala, prevodima, statusu istraga tužilaštva, zatim fazi u kojoj se nalaze istrage odbrane. Da vidim da li je uspostavljena saglasnost oko nekih pravnih i činjeničnih pitanja i najzad da vidimo ima li nekih drugih pitanja koja strane u postupku žele da
pokrenu. Zahvaljujem stranama na njihovim izjašnjenjima, kao i obično pozivam strane da ukratko iznesu svoje poglede i svoje argumente u vezi sa svakom tačkom dnevnog reda kroz koje ćemo proći redom pre svega onoga što je uključeno na dnevni red za današnje zasedanje. Želim samo da se osvrnem na jedno preliminarno pitanje. U podnesku F00171 odbrana je navela da je posle odluke žalbenog suda od 11. februara 2022. zatražila od vlade Belgije da primeni uslove privremenog puštanja na slobodu ukoliko je voljna i koje je predložila preko Kancelarije za koordinaciju odbrane u okviru sekretarijata odbrane. Nadalje navela da je od strane sekretarijata obaveštena o odgovoru federalnog ministra Belgije, od federalnog ministra pravde Belgije 30. marta 2022. godine. Međutim, odbrana nije pomenutu prepisku dodala uz svoja izjašnjenja koje se odnosi na preispitivanje pritvora gospodina Šalje. Ja nameravam da naložim odbrani i sekretarijatu da podnesu ovu prepisku za zapisnik radi sledećeg preispitivanja pritvora. Pre toga bih zamolio strane u postupku i sekretarijat da mi kažu imaju li nešto da iznesu u vezi s ovim. Gospodine Žilinsen, izvolite. Pravilno se izvinjam se, gospodine predsedavajući, to je moja greška. Izvinite još jednom, mi se sada trudimo koliko god možemo da obavimo sve što je potrebno. Sulija, nema potrebe da se izvinjavate, gospodine Žilinsen, to ćemo vrlo lako rešiti. Gospodine Nilsen, imate li vi nešto da dodate? Sekretar, hvala časni sude, mi nemamo ništa. Sudija, tužilaštvo, tužilac, nemamo ni mi kao tužilaštvo ništa da iznesemo, sudija, hvala. Pošto sam saslušao strane u postupku, sada ću izdati svoj prvi usmeni nalog. Ovim nalažem odbrani da u saradnji sa sekretarijatom podnese prepisku sa belgijskim vlastima koje se tiče njihove volje i mogućnosti da primene uslove privremenog puštenja gospodina Šalje na slobodu i ukoliko je relevantno svu sa tim povezanu prepisku, najkasnije u utorak 19. aprila 2022. Ukoliko navedena prepiska i bilo koja povezana prepiska koja je upućena sekretarijatu je dostupna, također nalažem sekretarijatu da podnesu odgovarajuću prepisku i da je unesu u spis predmeta do istog datuma. Imajući u vidu prirodu informacija o kojima je reč, ovi podnesci će, ako je potrebno, biti klasifikovani kao poverljivi. Nadalje, nalažem sekretarijatu odbrane i tužilaštvu da podnesu javne redigovane verzije sledećih podnesaka koji su povezani sa preispitivanjem pritvora gospodina Šalje najkasnije 20. aprila 2022. A to su F00152, F00171, F00177 i F00184. Time je zaključen moj prvi usmeni nalog. Sad prelazim na prvu temu koja je navedena u dnevnom redu, a to je obelodanjivanje. Kao i obično daću reč stranama u postupku u vezi sa svakom kategorijom obelodanjivanja dokaznih predmeta, posebno pre svega obelodanjivanje po pravilu 102.1b, što je materijal koji tužilaštvo namerava da izvede u toku suđenja, zatim materijali po pravilu 102.3, to su materijali relevantni za predmet koje je tužilaštvo navelo na spisku, zatim materijali po pravilu 103, što su oslobađajući materijali, najzad materijali po pravilu 107, a to su zaštićeni materijali za koje je potrebna saglasnost davaoca. Prvo će se osvrnuti na materijale koje je tužilaštvo namerava da izvede na suđenju. U svom pismenom izjašnjenju tužilaštvo je navelo da je kompletiralo obelodanjivanje po pravilu 102.1b uz izuzetak nekoliko dokumenata za koje je potrebno sudsko odobrenje i koji će biti obelodanjeni kada relevantne zaštitne mere budu istekle. Tužilaštvo je takođe navelo da će obelodaniti još neke prevode dokumenata koji potvrde pod ovu kategoriju čim to odbrana bude zatražila i kada budu unete neke manje redakcije ili revidirane verzije zapisnika i prevoda engleske verzije razgovora optuženog sa tužilaštvom budu završene. Tužilaštvo takođe iznosi da ova obelodanjivanja obuhvataju nove dokaze, tako da će obelodanjivanje svih materijala po pravilu 102.1b
biti nešto se može smatrati okončanim. Međutim, tužilaštvo još uvek namerava da doda neke dodatne materijale koje će izvesti u toku svoje argumentacije. Tužilaštvo je podnelo zahtev u skladu s pravilom 102.2, tražići dopuštenje da obelodani zapisnike sa razgovorom obavljeni sa nekoliko svedoka. Odbrana se protivi tom zahtevu, tvrdeći da tužilaštvo nije iznalo dobre razloge za razgovore sa tim licima, niti za to da ih predlaže kao svedoke u ovako kasnoj fazi postupka. Tužilaštvo je takođe navelo da zbog nedavno okončane istrage mora da podnese, još uvijek po pravilu 102.2, izjavu jednog dodatnog svedoka u ovoj fazi po tvrdnjama tužilaštva. Ti materijali još uvijek ne mogu biti obelodanjeni jer se na njih primenjuje niz zaštitnih mera koje traži treća strana. Kada to bude odobreno, tužilaštvo je navelo da će podneti zahtev u skladu s pravilom 102.2. Ja neću doneti odluku o tome usmeno danas, jer želim da izdam objedinjenu odluku o očekivanom zahtevu tužilaštva. Stoga pitam tužilaštvo kada namerava da podnese taj zahtev, nadajući se da će to biti u narednih nekoliko dana. Nemam nameru da se bavim takvim zahtjevima posle kraja meseca aprila, jer argumentacija tužilaštva ne može da se neprekidno dalje razvija. Također pozivam tužilaštvo da potvrdi da nema dodatnih materijala po pravilu 102.1b koje treba obelodaniti i da navede rokove do kada misli da učitam te podatke o svedocima u sistem workflow. Da li će to uspeti da okonča pre suđenja, jeste ono što me prvenstveno zanima. I najzad pozivam i odbranu da iznese svoje izjašnjenja u vezi sa unošenjem metapodataka o svedocima u sistem workflow i na koji način to utiče na njihovu mogućnost pripreme za suđenje. Tužilaštvo ima reč. Tužilaštvo, hvala časni sude. Osim onoga što smo već izneli u pismenom izjašnjenju, što ste tačno rezimirali, možemo vam izneti najnoviju procenu u vezi sa statusom zahteva koji ćemo podneti po pravilu 102.2, koji još uvijek ne možemo da podnesemo iz razloga koje ste naveli. Mi smo već preduzeli prve neophodne korake, dobili smo odobrenje zainteresovanih strana i počeli smo da pripremamo naš podnesak. Mislimo da će to biti poverljivo i da ćemo ga podneti sledeće sedmice. Zatim će zavisiti od vremena kada će treća strana da nam pošalje svoju reakciju. Od toga će zavisiti naša mogućnost da obelodanimo ove dodatne izjave, kao što smo i naveli u pismenom izjašnjenju. Uveravamo vas da su ti materijali ograničeni u pogledu kvantiteta i kvaliteta. Oni se odnose na samo jednog svedoka iz razloga koje smo objasnili u pismenom izjašnjenju. Njihov obim je ograničen i stoga ne predviđamo da će to izazvati potrebu da dođe do bilo kakvih odlaganja što bi moglo da zabrine vas ili odbranu. Što se tiče meta podataka o svedocima, do sada smo uneli u rubrike podatke o 10 svedoka, od njih 15. Naravno, ukoliko nam odobrite jedan ili dva podneska koje smo već podneli, možda i ovaj koji tek treba da podnesemo, onda će biti još dodatnih rubrika sa svedocima koje treba dodati, ali svakako ćemo završiti taj postupak pre početka suđenja, časni sude. Mislim da sam time odgovorio na sve što ste od mene tražili u ovoj fazi. Sudija, možete li potvrditi da nema dodatnih dokumenata po pravilu 102.1b koje treba obelodaniti? Tužilac, da, časni sude, kao što smo naveli u pismenom izjašnjenju, mi ćemo, na primjer, danas obelodaniti neke prevode, 6 prevoda materijala po pravilu 102.1b, u stvari 4 prevoda i 2 transkripta video snimaka. To je odbrana od nas tražila i mi s njima sarađujemo, ali nema novih materijala koje treba obelodaniti u skladu s ovim pravilom. Sudija, hvala. Gospodine Žilisen, izvolite. Mr. Jajuni,
Good morning, your... Ko branila za ovo i nije, dobar dan, časni sude, hvala lepo. Pre nego što se budemo osvrnuli na ovu tačku dnevnog reda, ja bih izneo jedno preliminarno zapažanje u vezi sa usmenim nalogom koji ste izdali. Ako mi dopustite, možemo da se vratimo na to i kasnije, ali možda bi bilo najbolje odmah sada, pre nego što gospodin Žilisen iznese naša izjašnjenja u vezi sa pravilom 102.1b. Sudija, izvolite, ko branilac. Prosto smo hteli da kažemo, časni sude, da sutra i ponedeljak nisu radni dani, a mi smo u ovoj fazi postupka veoma zaokupljeni pripremanjem podneska o prenosu koji moramo da podnesemo danas. Verovatno ćemo raditi do kasno, a sledeće sedmice imamo rok za dopuštenje za žalbu. Taj rok je 20. pa bismo zatražili da pomerite rok koji ste izneli u usmenom nalogu na strani 4 u redu 17 do strane 5 u redu 11 današnjeg zapisnika, ako je moguće do kraja sledeće sedmice, što će reći do 22. aprila, kako bismo mogli da pripremimo odgovarajuće redigovane verzije, pošto budemo prethodno podneli ovo sve drugo što moramo da podnesemo. Hvala. Sudija, gospodine Auini, samo da bi mi bilo jasno, vaš zahtev odnosi se na posljednji deo mog usmenog naloga, odnosno na javnu redigovanu verziju vaših izjašnjenja, a ne na usvajanje prepiske sa Kraljevinom Belgijom. Da li je to tačno? Odbrana, da, časni sude, mi smo prilično sigurni da moramo da podnesemo prilog koji nije od suštinske važnosti, ali ga treba dodati. Mi ćemo priložiti sve dokumente koje imamo do 19. i pokušat ćemo i da, odnosno uspećemo da sastavimo svoje izjašnjenja u roku 2 dana, ali radi se o toj javnoj redigovanoj verziji 4 preostala podneska koje treba da podnesemo sledećeg dana. Hteli bismo da to uradimo kako treba. Sudija, koliko vremena mislite da će vam biti potrebno da ih podnesete? Odbrana, pa do kraja sledeće sedmice, časni sude, do 22. Dakle, tražimo produženje roka od 2 dana da bismo mogli da se time bavimo, pošto budemo pripremili finalne verzije naših drugih podnesaka. Sudija, u redu, gospodine Auini, hvala. Kasnije, u toku današnjeg zasedanja, ću se time pozabaviti, pa ću malo izmeniti svoj usmeni nalog. Sada možete da nastavite i da iznesete svoje izjašnjenja o materijalima po pravilu 102.1b i vašim zahtjevima u vezi s tim. Ko branilac Auini, o tome će govoriti gospodin Žilisen. Sudija, izvolite, branilac Žilisen. Hvala, časni sude. Kad je reč o obelodanjivanju, pod A, primamo k znanju ono što je tužilac rekao, nemam skoro ništa o tome da dodam. Samo jedna stvar. Postoji zahtev da se 4 svedoka dodaju na spisak svedoka. Siguran sam da moj kolega savršeno dobro razume tu stavku. Kad je reč o pitanju pod B, mi smo od tužilaštva zatražili da nam obelodani više dokumenta po pravilu 102.3. Sudija, o tome ćemo u okviru sledeće tačke dnevnog reda, gospodine Žilisen. Sada, ako možete samo da se usredsredite na materijale po pravilu 102.1b i 102.2. Odbrana. U redu, to je onda sve. Sudija, hvala, gospodine Žilisen. Ima li tužilaštvo nešto dodati? Tužilaštvo, nemamo ništa. Sudija, kao i obično, ukoliko možete, podnesite, molim vas, svoj zahtev što pre moguće. Razumem da ste pod pritiskom, da se bavite i sa trećom stranom. Ako ne možete da to podnesete u roku sledeće 2 sedmice, bit ću vam zahvalan ukoliko biste mogli da me obavestite o tome, jer onda neću čekati da to dobijem da bih doneo odluku o vašem prvom zahtevu u pravilu 102.2. Tužac, u svakom slučaju, časni sude, mi ćemo se obavestiti. Predsedavajući, sudija, zahvaljujem, gospodine tužiče. Pređimo sada na sledeću temu kad je reč o obelodanjivanju, a to je obelodanjivanju dokaznog materijala koji je relevantan za predmet prema pravilu 102.3.
Odbrana je iznela interparte zahtev sa spiskom 580 dokumenta koji su odebrani sa spiska tužilaštva prema pravilu 102.3 koji je nedavno ažuriran sa delimično revidiranim opisom tužilaštva, ako ne se ne varam, je obelodanilo prvi paket dokumenta koji je tražila odbrana juče uveče. Međutim, tužilaštvo je navelo da značajan broj preostalih dokumenta tek treba da bude pregledan i obrađen za obelodanjivanje. Odbrana je također tražila materijal za koji ne postoji revidiran opis, a koji su mogli ranije da traže, i značajan broj dokumenta na koji se odnosi zahtev odbrane će značiti da tužilaštvo treba da traži zaštitne mere. Ja pozivam tužilaštvo da navede rok za podnošenje roka za zaštitne mere i da se taj zahtev podnese pre 6. maja. Također pozivam tužilaštvo da potvrdi da neće osporavati značaj tih dokumenata za odbranu. No, pre nego što dam reč tužilaštvu, također konstatujem da pored obelodanjivanja materijala koji se trenutno nalazi u obaveštenju prema pravilu 102.3, tužilaštvo također traži da se dodaju novi predmeti na taj sam spisak. U podnesku F-170 od 25. marta ove godine, tužilaštvo traži dozvolu da izmeni obaveštenje podneto prema pravilu 102.3 pravilnika sa tri kategorije dokumenata. Prva kategorija odnosi se na 13 dokumenata za koje je status prema pravilu 107 razrešen na način koji omogućuje da se taj materijal obelodani. Druga kategorija odnosi se na odluku o potvrđivanju optužnice i dopustivosti dokaza u jednom drugom predmetu od 24. novembra 2010. kao i zapis sa, to je spis sa pretresa o potvrđivanju optužnice u istom predmetu 22. oktobra 2010. Treća kategorija odnosi se na fotografije nekoliko svedoka koje to traži odbrana. U podnesku F-176 od 6. aprila ove godine odbrana odgovara da se ne protivi zahtevu tužilaštva, ali ističe da je potrebno da se dopusti da ima dovoljno vremena da pregleda i analizira predložene dodatne dokumente kao i celokupni materijal koji je obelodani tužilaštvo. Ističem da dokumenti koji potpadaju u drugu kategoriju su iz 2010. godine, dakle od pre 12 godina. Pozivam tužilaštvo da objasni zašto nije obuhvatilo u taj materijal u svom obaveštenju prema pravilu 102.3 pravilnika. Na posledku konstatujem da u svom pismenom podnesku tužilaštvo navodi da namerava da ponese usmeni zahtev na danas kako bi se izmenio spisak prema pravilu 102.3 da se doda jedan dokument. Pozivam tužilaštvo da podnese taj zahtev i da objasni zašto još uvek govorimo o spisku prema pravilu 102.3 u ovako podmakloj fazi postupka. Također pozivam odbranu da usmeno odgovori na zahtev tužilaštva, jer ću doneti usmeni nalog po dva zahteva tužilaštva u vezi sa izmenom spiska prema pravilu 102.3 na kraju današnjeg pretresa. Na kraju odbrana iznosi da ne može da iznese konačan stav u pogledu svoje namere da se usprotivi dopustivosti dokaznog materijala koji je obelodanjen na osnovu pravila 102.3 pravilnika i da očekuje da će to moći da uradi tek nakon što tužilac završi sa obelodanjivanjem materijala. Pozivam odbranu da navede zašto je, da li je zauzelo neki stav u pogledu materijala koji već ima u svom posjedu i da li može da da dodatne naznake u pogledu toga kad očekuje da će podneti te prigovore ukoliko ih bude. Gospodine tužilac, imate reč. Tužilac, hvala časni sude. Kad je reč o vašem prvom pitanju, mi smatramo da ćemo moći da podnesemo zahtev za zaštitne mere do 6. maja kao što ste vi tražili, časni sude. Kad je reč o značaju predmeta koje traži odbrana,
Mi bismo najpre želeli da završimo sa pregledom tog materijala. Budući da to još nismo učinili, ne možemo da kažemo da li ćemo se usprotiviti zaključku o bitnosti i značaju tih dokumenata, predsedavajući sudija. Oprostite, da li, ukoliko vi osporite značaj tih dokumenata za odbranu, da li ćete moći da podnesete zahtev pre 6. maja? Tužilac, da, potrudit ćemo se da to učinimo ukoliko osporimo značaj bilo kojih od tih traženih dokumenata. Predsedavajući sudija, hvala. Tužilac. Kad je reč o zahtevu da se izmeni obaveštenje po pravilu 102.3 i u pogledu tri kategorije koje ste vi naveli, ja ću se usredsrediti na drugu kategoriju koju ste konkretno pomenuli. To su časni sude dokumenti koji nemaju dokaznu vrednost. Mi shvatamo da su oni prvobitno morali biti uneti u onaj spisak, ali spis predmeta je veliki i mi smo to pregledali i shodno zahtjevima odbrane, na primjer, kad reč konkretno o statusnoj konferenciji iz januara, kako bismo imali potpun spis. I zato su ovi dokumenti tek sada uvršteni. Kad je reč o preostalim predmetima iz tog zahteva, ja bih konstatovao da su neki od tih dokumenti koje je odbrana konkretno tražila, to je treća kategorija koju ste vi naveli, časni sude, i zato smo ih sada ovde uvrstili. Kad je reč o našem najavljenom usmenom zahtevu, ja sada podnosim zahtev da se predmet koji ima RN oznaku SITF 00014574 00014576 doda na spisak. Taj dokument je također otkriven nakon što je pregledan spis onog drugog predmeta, prethodnog predmeta, koji delimično pokriva stvari kojima se bavimo i optužbama kojima se bavimo u ovom predmetu. Mi smo završili sa pregledom tog materijala, to je obiman materijal, i uvereni smo da smo za svaki dokument koji se tu nalazi bilo dali obaveštenje odbrani ili ga već obelodanili na osnovu drugih pravila. I da samo ovaj jedan dokument još ostaje nerešen. To je dokument od 3 stranice i tu osumnjičeno lice se poziva na svoje pravo da se ne izjasni. I tražimo da izmenimo, da nam se dopusti da izmenimo spisak i da dodamo ovaj dokument. I naravno, ukoliko želi odbrana, može to također da traži. To je, mislim, odgovor na vaše pitanje. Predsedavajući sudija, hvala gospodine tužiče, odbrana. Odbrana časnih sudija, kao što sam rekao, mi smo tražili da nam se dostavi 580 dokumenata. Juče smo dobili neke od njih, još uvek nismo dobili sve dokumente, ali znamo da obelodanjivanje tog materijala neće biti problem i da će on biti obelodan što je ranije moguće. To je prvo što sam želeo da kažem. Kad je reč o tački B2, ja samo mogu da konstatujem stanje stvari, a što se tiče preostalih stvari, čini se da je sve u redu. Kad je reč o potpunosti, mogu da kažem da smo u kontaktu sa tužilaštvom kad je reč o preostalim nerešenim pitanjima kao što je prevod ili nedostajući dokumenti. I ukoliko se javi neki manji problem,
Mi ćemo moći to da rešimo među nama, nećemo morati da se obraćamo veću. A to je svakako vrlo povoljno i tako štedimo vreme. Ne znam da li želite da govorimo o drugim stvarima, vi ste pomenuli dopustivost, ja sam spreman da se osvrnem i na to pitanje. So. I can say that we are already in a position to... Mogu da kažem da ćemo se usprotiviti dopustivosti određenih dokumenata koji su obelodanjeni na osnovu pravila 102 pravilnika. Profesionalna odgovornost me obavezuje da istaknem da odbrana uopšte nije u mogućnosti da to uradi pre 22. aprila. Potrebno je da imamo sav materijal obelodanjen pre nego što bismo mogli da procenimo vreme koje nam je potrebno. Dakle, potrebno je da imamo uvid u sav materijal kako bismo mogli da odlučimo da li ćemo ulagati prigovor o dopustivosti. Mi smo već počeli da radimo na pregledu značajnog materijala koji smo dobili do sada. Preliminarno osporavanje dopustivosti određenog materijala koji će se koristiti na suđenju je delikatno zaduženje koje mora da se pristupi veoma obazrivo i iziskuje puno vremena. I zbog toga vidim da ovde imamo problem. Ja sam svestan da predmet protiv gospodina Šalje nije niti najobičniji, niti najobimniji, niti najteži predmet koji je pred većem. I neki bi možda čak rekli da je ovaj predmet manji u odnosu na druge. A može biti da je... da su neke poteškoće na koje je naišlo veće nastale upravo zbog načina na koji je tužilaštvo pristupilo svom poslu do sada. Moram da istaknem da, iako su optužbe protiv gospodina Šalje veoma teške, pitanja koja se pokreću i priroda koji posla koji mora da bude obelodanjen je isti. I po mom mišljenju, fundamentalno se radi o istim pitanjima i prirodi predmeta kao i u drugim predmetima kao koji se vode pred ovim sudom. Moram da kažem da razmatranje nekih informacija koje smo dobili a koje se tiču dopustivosti, su zaista iznenađujuće. Daću vam neki primere. U medijima se javljaju potencijalno veoma interesantne informacije koje su relevantne, a koje mogu da se odraze na pitanje dopustivosti. Ja sam uveren da ste vi uvereni da je nedavno obelodanjen izveštaj o navodnoj zaveri protiv gospodina Dika Martija, koji je autor izveštaja na temelju kojeg su obrazovana specijalizovana veća Kosova. Navodno, tu zaveru je osmislila Srpska obaveštajna služba kako bi se krivica svalila na Albance ili rukovodstvo Kosova. Dakle, to je samo jedna takva informacija. Informacija potiče od pre neki dan i ona je potpuno neočekivana. Mi sad moramo time da se bavimo. Još jedan primer poteškoća s kojima smo suočeni je sledeći. Ovo će možda i pokrenuti slično pitanje
u odnosu na ona koja se već javljaju u predmetu protiv gospodina Šalje, a to je pitanje potencijalnog krivotvorenja informacija, dokaza, kako bi se implicirali određeni pojedinci u izvršenje krivičnih dela. Mi smo bili na terenu na Kosovu i bili smo iznenađeni kada smo videli i čuli određene stvari. To je zaista poteškoća s kojom smo suočeni. Određeno vreme nam je potrebno kad se radi o ovakvim informacijama i na temelju tih podataka može biti da se javi problem dopustivosti određenih dokumenata, naravno. Dakle, s obzirom na te okolnosti, sve to opravdava da u sadašnjem stanju stvari, a budući da nismo mogli da pročitamo sve dokumente, mi ne možemo zaista da se obavežemo da na neki rok do kog ćemo podneti podnesak o osporavanju dopustivosti određenog materijala koji nam je obelodanjen prema pravilu 102 pravilnika. Međutim, ukoliko pitate da li ćemo jednostavno izjaviti da nameravamo da ćemo verovatno osporavati dopustivost određenog materijala, za to mi neće biti potrebno dodatno vreme, naravno, jer ja nameravam da osporim neke od dokumenata koje je obelodanilo tužilaštvo na osnovu pravila 102 pravilnika. Međutim, ukoliko očekujete detaljno objašnjenje naših budućih osporavanja od dokumenta do dokumenta, ja vas pozivam da prihvatite naše argumente i da nas saslušate tek nakon što tužilaštvo u potpunosti završi sa obelodanjivanjem materijala. Nadam se da nisam bio suviše dug, časni sude, predsedavajući sudija, hvala gospodine Žilisen. Da li iz vašeg izlaganja treba da zaključim da se vi ne protivite ovim zahtevima, u odnosu na ova dva zahteva tužilaštva da se izmeni obaveštenje. Da li sam vas dobro razumeo? Dakle, ne protivite se pismenom zahtevu i onom koji je upravo usmeno iznet. Gospodine Auini, da, časni sude, mi se ne protivimo kad je reč o materijalu koji je naveden kao za koji su jasni izvori ili predmeti za koje smo tražili da dobijemo objašnjenje odakle konkretno potiče. Mi se tome ne protivimo. Uz ogradu da će nam biti potrebno određeno vreme da ga analiziramo. Kad je reč o dokumentu iz 2010. I vi i kolege iz tužilaštva znate da smo mi na samom početku vrlo jasno tražili da ti dokumenti, taj spis predmeta, nam se dostavi u potpunosti. Ono što je poteškoća za nas je da u interpartes sastancima koje smo imali sa kolegama i na kraju u stavu 10 izjašnjenja tužilaštva, navodi se da oni smatraju da je dovoljno pobrojati te predmete iz spisa sa referentnim brojevima i da su oni ispunili svoju dužnost. A mi smo jasno naveli da tražimo pristup tom materijalu. To je primer poteškoća koje imamo. Dakle, mi tražimo ne samo da se taj materijal navede u obaveštenju, već da ga primimo. Sad, naše kolege kažu da svaki predmet iz tog spisa je bilo obelodanjen ili je naveden na spisku, ali to nije dovoljno za nas. Mi želimo da
da kažemo da opis i referentni brojevi nisu dovoljni da bi ti materijali bili tačno označeni iz tog spisa i zato smo podneli opšti zahtev u odnosu na predmet, jedan drugi predmet i još tri istrage koje se vode. Jedna od njih je veoma važna jer se direktno tiče gospodina Šalje. Dakle, ponavljamo da je potrebno da dobijemo te dokumente. Nije dovoljno da oni budu samo navedeni u obaveštenju jer ih nismo još uvek dobili. I kao što je tužilaštvo reklo, mi smo tražili određeni materijal koji nema ažuriranog opisa i to smo vam i opisali, časni sude, na prethodnim statusnim konferencijama. Kako napreduje predmet, možemo uspostaviti veze između dokumenata i imena i onda shvatamo u čemu je relevantnost nekih drugih predmeta. S obzirom da pregledamo ovo obaveštenje, uspeli smo da identifikujemo dokumente koji su sasvim jasno relevantni za nas, pored onih gde nam je novi opis omogućio da utvrdimo da su nam relevantni. Tako da verujemo da je opravdano što iznosimo ovaj zahtev i to su bile nužne stavke koje smo želeli da iznesemo. Naročito kad je reč o tim dokumentima koji treba da dođu u naše ruke, a ne samo da budu izlistani. Sudija, hvala gospodine Ovini. Ako sam vas dobro razumeo, vi ste već govorili u stvari o dva zahteva tužilaštva i o drugim stvarima u vezi s kojima sam već doneo odluku. Ako sam je već doneo, onda možete da tražite odobrenje. Ali to je sada već rešeno, jer sam ja doneo odluku u vezi s tim. Jesam li u pravu, jesam li dobro razumeo da se vi pozivate na odbranu časti sude? Poenta je u vezi sa jednim dokumentom koji je predmet zahteva. Mi nemamo protiv toga da tužilac unese nove dokumente u svoje ažurirano obaveštenje, ali smo želili da iznesemo izjašnjenje u vezi s dokumentima koji pripadaju spisu jednog predmeta. Naš zahtev bio je od samog početka da kada god tužilaštvo ima u svom posjedu dokumente koji pripadaju određenim brojevima spisa, onda to treba da nam podnesu. Ne samo da navedu na spisku, bez obzira na njihov današnji zahtev ili na odluku koju ste vi doneli. Mi nemamo prigovor u odnosu na vašu odluku, nemamo nameru da to dovodimo u pitanje, samo želimo da obezbedimo glatku komunikaciju i da izbegnemo sve nesporazume i da to sve kažemo za zapisnik. Eto, to pokušamo. Sudija, hvala. Tužilac ima reč. Tužilac, da, pre svega, hteo sam da primetim da je zastupnik žrtava ponovo na vezi. Kad je reč o navođenju dokumenta na spisku, za razliku od obelodanjivanja, proceduralni okvir obezbeđuje sistem kojim mi odlučujemo ili da koristimo neki dokument u našoj argumentaciji pa ga onda obelodanjujemo u skladu s pravilom 102 ili ga samo navodimo na spisku u okviru obaveštenja, a onda odbrana može da ga traži od nas. Tako da, ukoliko treba odstupiti od tog postupka, mi ćemo uzeti u obzir ukoliko vi to želite, ali kao što sam ranije naveo, mislimo da smo sada već obelodanili sve što je po pravilu 102 ili smo naveli sve dokumente koje imamo u svom posjedu, a koji čine deo pomenutih spisa predmeta. Osim toga, nemam ništa drugo da dodam, časni sude. Sudija, hvala gospodine tužioče. Da li odbrana nešto treba da doda? Gospodine Uini, odbrana. Izvinjavam se, časni sude, samo kratko. Mi smo, dakle, sačinili izbor i naveli smo na osnovu obaveštenja i rekli smo im, bez obzira na to što je pojedinačno odabrano, potrebno nam je sve iz tog konkretnog spisa predmeta. I
naše kolege su nam rekle da su to prilik znanju i verujemo da su se oni potrudili da postupe u skladu s tim. Mi smo napravili taj izbor da bismo izbegli bilo kakvo odlaganje. Međutim, nekada nam je potrebno sve iz određenog spisa predmeta i molimo da se od te procedure ne odstupa. Mi smo to rešili da pojednostavimo tako što to sagledavamo u celosti i tako treba tretirati te dokumente. Eto, to sam samo želeo da iznesem. Sudija, hvala gospodine Awini. I ja ću na kraju današnjeg zasedanja doneti odluku u vezi sa time. Kad je reč o obelodanjenju po paketu 40, po pravilu 103, tužilaštvo je navelo da je obelodanilo sve u okviru paketa 42. Osim nekoliko dokumenata gde još treba vidjeti da li važe zaštitne mere i nema više dokumenta koje treba obelodaniti u skladu sa ovim pravilom. Molim tužilaštvo da nam to potvrdi. Tužilaštvo, potvrđujem, časni sude. Sudija, hvala. Gospodine Žili Zen ili gospodine Awini, imate li vi nešto da dodate u vezi sa oslobađajućim materijalom branilaca Awini? Primamo k znanju ovo što je tužilaštvo potvrdilo i zahvalni smo na tome. Hvala. Sudija, u redu. Hvala gospodine Awini. Onda smatram da smo sada u potpunosti da su obelodanjeni svi materijali iz ove kategorije. Prelazimo na materijale po pravilu 107. 6. aprila 2022. Tužilaštvo je podnelo molbu po pravilu 107.2 i obavestilo me da je odbijeno odobrenje za obelodanjivanje više dokumenata koji su od marginalnog značaja za ovaj predmet i kumulativni po prirodi u odnosu na druge dokumente koji su već obelodanjeni odbrani. Po tvrdnjama tužilaštva nema dodatnih materijala po pravilu 107 za koje se čekaju odobrenja. Obaveštavam stranu postupku da ću izneti pismenu odluku u vezi sa tim zahtevom kada za to dođe vreme. Pozivam strane da dodaju ako nešto imaju tužilaštvo, mi nemamo ništa, hvala. Sudija, u redu, gospodin Žilisen. Brian Žilisen, mi to primamo k znanju, gospodin sudija, i to je sve. Sudija, u redu, hvala. Sada prelazimo na pitanje prevoda podnesaka i dokaznih materijala. U svojim izjašnjenjima tužilaštvo je navelo da je završilo prevođenje i transkribovanje materijala koji su nastali u toku nedavnih istražnih postupaka. Odbrana je, međutim, u svom pismenom izjašnjenju navela da prevod određenih dokumenta još uvijek nije obelodanjen. Želeo bih da čujem od strane u postupku ima li dodatnih pitanja u vezi sa prevodima. Također pozivam strane u postupku da razjasne ukoliko taj problem na koji je naišla odbrana jeste možda neko neslaganje koje se odnosi na obim prevoda koje su strane u postupku obavezne da uruče. Počinjemo od tužilaštva. Tužilaštvo, da, časni sude, kao što sam ranije pomenuo danas, mi ćemo danas obelodaniti još 6 dokumenata, prevoda i transkripata koje je odbrana od nas tražila. Juče smo dobili e-mail u kome nam je odbrana rezimirala pitanja koja smatraju nerečenim kad je reč o obelodanjivanju. Mislim da se to odnosi na neke materijale koji su još uvijek neprevedeni. Mi ćemo se time pozabaviti što brže možemo i poslaćemo odbrani sve što verujemo da je naša obaveza da im dostavimo ili što treba da im damo iz kurtoasnih razloga. Sudija, u redu, hvala gospodine Žilisen, imate reč. Odbrana, hvala časni sude. Kao što znate, mi imamo na raspolaganju 3 izvora prevoda od sekretarijata, tužilaštva i naših sopstvenih izvora. Zadovoljstvo mi je da mogu da danas da kažem da nemamo u ovom trenutku nikakvih problema sa prevodom i želim da zahvalim sekretarijatu i tužilaštvu na tome. To je zaista odlična situacija. Hvala. Sudija, u redu. Hvala gospodine Žilisen. Gospodine Nielsen, da li vi želite nešto da dodate ili da nam ukažete na neka nerešena pitanja u vezi s prevodima? Sekretar, ne, hvala, časni sude, ja mogu samo potvrditi da nema nerešenih zahteva za prevod.
barem koliko je sekretaratu upoznato. Sudija, hvala gospodine Nilsen, drago mi je da čujem da je to pitanje razrešeno. Onda prelazim na sljedeću tačku dnevnog reda, a to je situacija u kojoj se nalaze istrage tužilaštva. U svom izjašnjenju tužilaštvo je navelo da je nedavno završilo više dodatnih istražnih koraka i da je tražilo obelodanjivanje materijala koji su nastali na osnovu tih istraga. Tužilaštvo je konkretno navelo da u ovoj fazi smatra da dalja istraga neće biti potrebna. Molim tužilaštvo da nam kaže ima li nečeg novog u vezi s tim i da nam potvrdi da li zaista u ovoj fazi ne očekuje dalje istrage. Izvolite, tužilac. Časni sude, mogu u potpunosti da to potvrdim uz rezervu koju smo izneli u našem pismenom izjašnjenju. Možda bismo nakratko mogli da pređemo na privatno zasedanje, časni sude. Možda bismo vas obavestili o jednoj maloj izmeni okolnosti u vezi s nečim o čemu smo vas izveštavali u prošlosti. To će trajati veoma kratko. Sudija, molim da pređemo na poluzatvorenu sednicu.
Your Honor, we are now... Sudska službenica časnim sude, ponovo smo na javnom zasedanju. Sudje, u redu, hvala. Gospodine Ayuni, da li želite da odgovorite na one druge argumente koje je tužilaštvo sada neposredno iznelo? Odbrana. Ne, nemam ništa dodatno da iznesemo. Časni sude, mi smo rekli ono što je bilo potrebno, a osim toga odgovorili smo u pismenoj formi na onaj prvobitni zahtev i nastavit ćemo da pratimo kako se situacija razvija. Sudija, u redu, hvala. Kad je reč o sledećoj tački dnevnog reda, ona se odnosi na istragu odbrane. Iz pismenog izjašnjenja odbrane video sam da odbrana sada sprovodi svoje istrage, ali zbog odlaganja u pogledu obelodanjivanja odbrane nije u mogućnosti da navede koliko očekuje da će njihove istražne radnje trajati. Također napominjem da odbrana u ovoj fazi nije u mogućnosti da potvrdi da li će podnositi zahteve koji se odnose na jedinstvene prilike za istražnu saradnju ili da li će podneti obaveštenje da će se koristiti alibijem ili drugim osnovima koje isključuju krivičnu odgovornost. U pismenom izjašnjenju odbrana je potvrdila nameru da podnese predpretresni podnesak, ali da u ovom trenutku ne može da navede kada će biti u mogućnosti da to i učini. Odbrana je navela da u svakom slučaju ne očekuje da će biti u mogućnosti da to učini pre sredine septembra 2022. godine. Izjašnjenja odbrane koje se odnose na istrage manje više su ista već godinu dana, iako je sada većina dokaznog materijala obelodanjena. Podnet je predpretresni podnesak tužilaštva, kao i tabele po pravilu 109c. Na posljednjoj statusnoj konferenciji ja sam postavio kao mogući datum za prenos spisa predmeta panelu za 31. maj 2022. I moram jasno da vam kažem da ne nameravam da stalno pomeram rokove, jer strane u postupku moraju marljivije i brže da rade da bi predmet mogao da se ustupi sudskom panelu u nekom razumnom roku. Razumem da odbrana smatra da je 31. maj prerano, s obzirom na kasno obelodanjivanje tužilaštva. Međutim, odbrana ne traži jasni novi rok za ostatak predpretresnih obaveza. Iako sam ja konkretno naveo da svaki zahtev za pomeranjem mogućeg roka mora biti zasnovan na ubedljivim razlozima. Ja nameravam da na kraju današnjeg zasedanja izdam usmeni nalog gde ću postaviti rokove, odrediti i datum za podnošenje predpretresnog podneska odbrane i odrediti datum za prenos spisa predmeta sudskom panelu. Nemam nameru da menjam taj kalendar proprio motu na stranu u postupku i da pokažu da im je zaista neophodno više vremena da bi okončale svoje predpretresne obaveze. Očekujemo od odbrane da nam navede kada će podneti zahtev da se rokovi koji su ranije određeni promene i, ako je tako, da detaljno objasne razloge za pomeranje tih rokova i da navedu koliko će im vremena biti potrebno za svaki korak pre nego što bude moguć prenos spisa predmeta sudskom panelu. To se odnosi na vreme koje će biti potrebno za poslednje zahteve po pravilu 102.3, ukoliko ih bude vreme koje će im biti potrebno da okončaju svoje istrage i da navedu da li će podnositi dodatne zahteve za jedinstvene prilike za istražnu saradnju, kao i da li će se oslanjati na alibi i druge osnove koje isključuju krivičnu odgovornost, kao i vreme koje će biti potrebno da pripreme predpretresni podnesak. Ako ga budu podnosili, pozivam odbranu da navede da li će im biti potrebno još vremena da pripreme usmena izjašnjenja u vezi sa ovim rokovima i hronologijom postupaka. Ukoliko je potrebno, možemo napraviti pauzu od 15 do 20 minuta da bi odbrana mogla da se pripremi za usmeno izjašnjenje. Inače, pozivamo odbranu da odmah iznese šta ima. Želite li da napravimo pauzu ili ćete odmah izneti svoje zahteve ukoliko ste u mogućnosti?
Mr. President, I... Gospodin Žilisen, časni sude, ja ću usmeno izneti kakav je naš stav, a onda ću detaljnije to učiniti i pismenim putem. Ukoliko se slažete, ja bih opisao u osnovnim crtama koji je naš stav, predsedavajući sudija. Gospodin Žilisen, nažalost, ne slažem se sa time. Ja sam na prethodnoj statusnoj konferenciji odredio koji su rokovi i sada je na stranama da mi pokažu uverljive razloge zašto treba da se pomeraju ti rokovi. Ja neću ovako pomerati stalno rokove, postoji određeni redosled rada, ja shvatam koje su poteškoće odbrane, takođe i da je tužilaštvo nedavno objelodanjilo materijal, ali prošlo je više od 2 godine nakon što je podneta optužnica, prošlo je više od 1 godinu dana nakon što je optuženi uhapšen, tako da je ovo zaista, nadam se, kraj faze objelodanjivanja. I ne bi uopšte trebalo da budemo sada u trenutku na mestu gde se nalazimo. Ja ću ponovo razmotriti rokove na ovom pretresu, ali neću ovako lagati. Ukoliko vam treba 15, 20, 30 minuta da pripremite svoju argumentaciju, daću vam to vreme, ali očekujem da mi kažete zašto smatrate da treba pomeriti rokove, da li ćete moći da ponesete predpretresni podnesak, i koliko vam je vremena potrebno za jedinstvene istražne radnje i da mi na početku, na kraju kažete da li ćete nositi odbranu alibijem ili ne. Ja sam ova pitanja postavljao već 7 puta od početka ovog postupka i ovako već se ovo odvija 1 godinu dana. Biću jasan, mi nećemo završiti ovaj pretres, a da nismo konačno odredili rokove. I da optuženi ne zna kada će ovaj spis predmeta biti prosleđen sudskom panelu. Dakle, mislim da sam bio jasan. Možemo imati pauzu od 15, 20, 30 minuta ako želite. Odbrana, najpre časni sude, moram da kažem da mi želimo da objasnimo kakva je situacija kad je reč o jedinstvenim istražnim radnjama. Nama neće biti potrebno za to. Nema nikakvih tu poteškoća. I zato želim da to objasnim usmeno, kad je reč o izuzimanju krivične odgovornosti, to nije problem, ali kad je reč o svemu ostalom, ja prihvatam mogućnost da pismenim putem odgovorim na sva vaša pitanja i objasnim kakva je situacija odbrane. Predsedavajući sudija, hvala gospodine Žilisen, hvala na ove 2 stvari koje ste naveli, kada je reč o jedinstvenim istražnim radnjama i odbranom alibijem i osnovama za izuzimanje krivične odgovornosti. No, kad je reč o rokovima, potrebno je da mi usmeno iznesete svoj stav, imat ćemo pauzu od 20 minuta ili pola sata i onda ću vam ponovo dati reč. Očekujem da mi usmeno iznesete svoje argumente. Gospodin Žilisen, samo nešto, ja nisam pominjao alibi. Sudija Giu, oprostite, onda povlačim to što sam rekao, dakle, ovo se odnosi na jedinstvene istražne radnje i na osnove za izuzimanje krivične odgovornosti, ali ne i na alibi. Odbrana, upravo tako, predsedavajući sudija, sad je to jasno zavedeno u zapisniku. Onda ćemo imati pauzu od pola sata i daću vam reč kako biste mogli da iznesete svoje argumente kad je reč o proceduralnim rokovima. Odbrana, puno hvala. Sudija Giu, sada je 10.35, imat ćemo pauzu od pola sata i nastaviti u 11.05. Pretres se prekida, ustanite, molim.
All rise. Ustanite, molim. Please be seated. Izvolite, sedite. So, predsjedavajući sudje, gospodine, želi sam vaše izjašnjenje u pogledu proceduralnih rokova. Gospodin Žilisen, puno hvala častni sude. Malo sam iznenađen što se na nas vrši ovaj pritisak. Predmet protiv gospodina Šalje počeo pre više godina. Tokom tih godina tužilaštvo imalo mogućnost da pripremi svoju argumentaciju i to je normalno, to je korektno. A mi se bavimo ovim predmetom tokom gotovo godinu dana i malo sam iznenađen i razočaran što mislite da ne radimo dovoljno marljivo. Naravno da to nije slučaj. Mi smo suočeni sa brojnim poteškoćama. Najpre kad je reč o obelodanjivanju materijala od strane tužilaštva, a vama je itekako dobro poznato da je tu puno poteškoća, čak ni dan danas još uvijek to obelodanjivanje nije završeno. Povrh toga, tužilaštvo traži da se dodaju novi svedoci na spisak. A čini se da vi vršite pritisak na nas. Mi smo počeli sa istragama, vi znate koje su poteškoće da se na terenu organizuje tim ljudi koji će voditi istragu. Mi smo počeli sa istragama, bili smo na Kosovu pre dve nedelje, uspešno smo radili i došli smo do nekih iznenađujućih stvari. Ali to i nije zapravo toliko iznenađujuće, zato što nakon što smo pročitali određene informacije koje nam je dostavilo tužilaštvo, imali smo rezerve u pogledu određenih svedoka. I na terenu smo se sreli sa ljudima, bili smo u toj fabrici Kukeš i otkrili puno interesantnih stvari. I zbog toga ćemo nastaviti sa vođenjem istrage, čak i tokom samog suđenja. I mi smo sada, nakon što smo obradili neke informacije i u mogućnosti da govorimo o krivičnoj odgovornosti, prošlo je više od 20 godina od tih događaja. Vi i tekako dobro znate koje su poteškoće koje postoje. Neki ljudi su preminuli, neki svedoci tužilaštva su preminuli. Isto važi i za odbranu, naravno. Mi smo išli u Udruženje ratnih veterana, obratili se vladi i ljudima iz OVK, jer mi smo naravno u obavezi da razgovaramo sa njima, ali oni ne mogu da nam dostave dokumente koji su nekada postojali, ali danas ih više nema, zato što je prošlo toliko vremena. I da li zaista mislite da za godinu dana možemo da dostavimo predpretresni podnesak, a tek smo sada dobili predpretresni podnesak tužilaštva pre nekoliko dana. I u tom podnesku otkrivam desetine imena ljudi za koje nismo znali.
Mi moramo da to proverimo, sprovedemo istragu u vezi s tim i ja zaista smatram da je potrebno vrlo revnosno pristupiti našem zaduženju. Pored toga, mi ništa ne krijemo. Mi imamo istinski veliki problem kad je reč o telu brata jednog važnog svedoka. Mi smo stupili u kontakt sa određenim forenzičarima. To nije moj prijatelj ili prijatelj gospodina Unija. Mi smo stupili u kontakt sa istinskim međunarodnim stručnjacima koji su kompetentni i čekamo ishod njihovog veštačenja. Odbrana gospodina Šalje zavisi od ishoda tih forenzičkih veštačenja. Najvažniji svedoci tužilaštva su puno puta mijenjali svoje izjave i mi smo iznenađeni da istražitelji nisu od tih svedoka tražili objašnjenje zašto su toliko puta menjali svoju izjavu. I mi moramo da uspostavimo veze, korelacije između tih promjena života svedoka i nekih drugih ljudi koji se pominju pre pretresnom podnesku tužilaštva. Dakle, za jednog konkretnog svedoka, kao i još dva druga, izjava se vremenom menjala. To je zaista veliki problem. A vi tražite od nas da zauzmemo stav u pogledu dopustljivosti, u pogledu tako važne stvari kao što je predpretresni podnesak. A tužilac još uvek nije završio sa obelodanjivanjem informacija koje ima u svom posjedu. Ja smatram da je nerealno očekivati od nas da vam damo naš odgovor. I nakon što dobijemo svu tu dokumentaciju, izjave, dokumente i tako dalje koje tužilac ima u svom posjedu, a on ima pravo naravno da se time služi na suđenju, tek tad, nakon što sve to primimo, mi moramo da proučimo taj materijal, da ga analiziramo. Mi vrlo marljivo radimo, ali nije stvar samo u tome da li marljivo radimo, već da li imamo mogućnost da budemo zaista usredsređeni na ono što je bitno. I kao što sam rekao, možda se nekome predmet koji se vodi protiv gospodina Šalje može učiniti kao manji predmet. I ukoliko se uporedi sa drugima, može se smatrati možda majušnim, ali nije. To bi zaista bilo pogrešno tumačenje ovog predmeta. Mora se imati na umu koje su sve poteškoće s kojima smo mi suočeni, s kojima se nosi odbrana, ali i sudije. Ja smatram da mi marljivo radimo, ali još uvek treba da vidimo koji je rezultat našeg rada. I nije da ja pokušavam sada da dobijem neko dodatno vreme, da iskamčim dodatno vreme. Nije to u pitanju.
Smatram da nakon što tužilac završi sa objelodanjivanjem materijala, i ja mislim da tužiocu nije potrebno još puno vremena. Mislim da smo došli do kraja tog postupka. Our forensic expertise. Mislim da smo došli do kraja. I onda ćemo pogledati forenzičko veštačenje. I onda ćemo moći da završimo sa najvažnijim fazama u našoj istrazi. I nisu nam potrebni još brojni meseci za to. Ne. Dakle, mi moramo da imamo dovoljno vremena da pročitamo materijal i da ga posle ponovo razmotrimo. Jer kada dobijemo neki novi dokument, u redu, to nije tolika poteškoća, dobijete naknadno neke nove dokumente, ali kada tu pročitate nešto što vam deluje čudno u odnosu na nešto što ste pročitali pre dve nedelje ili pre dva meseca, onda morate da se vratite na taj raniji materijal, da ga ponovo pročitate i uspostavite veze. A ponekad je vrlo teško uspostaviti te veze. Vi znate kakvi su advokati odbrane, oni mogu da kažu, potegnu teške reči, kažu ovo je skandalozno i tako dalje. Ja mislim da ovdje nema ničeg skandaloznog. Mislim da je samo situacija delikatna. I vi vrlo dobro znate da se ovdje radi o ratnim zločinima, a ovdje se ne radi o predmetu gdje je optužen neko zbog prodaju droge na ulici. A gospodin Šalja već duže vremena nije na Kosovu i situacija je drugačija sada u odnosu na vreme kada on jeste bio na Kosovu 99. Svedoci tužilaštva objašnjavaju stvari na potpuno drugačiji način. Dakle, za nas je ovo pitanje profesionalnog pristupa. Da li možemo da počnemo sa suđenjem u ovom trenutku? Nije da nam je samo potrebno dodatno vreme, već moramo biti realni i mi ćemo nastaviti sa radom u maju, junu, julu i avgustu. I ja nemam nameru niti pomisao da tražim dodatno vreme nakon toga. Mislim da ćemo moći da podnesemo, ali sve zavisi kada ćemo dobiti preostali materijal koji tužilaštvo treba da objelodani. Ali kao što sam rekao, verujem da je tužilaštvo privelo kraju taj postupak objelodanjivanja. Ne bih želeo da napravim grešku, pa da zbog mene onda vi pravite neku grešku, naravno. Po mom mišljenju, mi bismo mogli da podnesemo podnesak kojom osporavamo dopustljivost dokumenata početkom septembra. Mislim da bi to mogli da uradimo negde krajem sudske pauze. Jer jasno je da ćemo morati da radimo i tokom sudske pauze. I da nećemo imati nikakav odmor. Dakle, negde sredinom septembra bismo mogli da podnesemo predpretresni podnesak.
Mislim da je to razumno. Tako mi se čini. Ne znam da li bi još nešto trebalo da dodam. Pokušao sam da budem vrlo precizan. A kao što znate, to uvek nije baš uvek jednostavno, s obzirom na moje slabo vladanje engleskim. Sudija jeste vrlo precizni. Hvala vam. Najlepše, gospodine Žilisen, za ovo detaljno izjašnjenje. Gospodine tužioče, imate li vi nešto da primetite u odnosu na kalendar predstojećih koraka? Tužilac, samo nekoliko zapažanja pre nego što budemo izneli naš stav o promjeni roka koju traži odbrana. Mi smo, časni sude, obelodanili suštinske dokumente koji su suština našeg predmeta i naše argumentacije još pre kraja leta 2021. Naša argumentacija nije se izmenila, tako da je određene istrage, kao što je, na primjer, poseta fabrici metala, mogla da bude obavljena još i tada. Razlike u izjavama svedoka, ukoliko ih ima, poznate su odbrani već određeno vreme. Dodatne istrage koje je tužilaštvo nedavno obavilo, kao što smo objasnili u pismenom izjašnjenju, to je bilo rezultat jednog nepredviđenog događaja, ali želim da sasvim jasno kažem za zapisnik da to ne unosi nikakve nove činjenice u ovaj predmet. Argumentacija tužilaštva nije se promenila i neće se promeniti. I ukoliko odlučite da dopustite tužilaštvu da obelodanimo ove dodatne izjave, kad je reč o obaveštenju po pravilu 102.3, mislim da to ne bi trebalo da bude predmet rasprave ovde. Mi smo se uvijek pridržavali svojih obaveza u tom pogledu. Što se tiče pitanja da li se nešto može usvojiti ili ne, mi svakako razumemo potrebu odbrane da detaljno pregleda dokaze na koje mi nameravamo da se oslonimo radi svoje argumentacije. To se može obaviti u toku suđenja, časni sude. Postoje određene procedure u vezi sa usvajanjem dokumenata u pismenoj formi, može se izneti prigovor na dokumente koje tužilaštvo odluči da podnese za usvajanje u toku suđenja. Mi to ne vidimo kao prepreku za napredovanje postupka. Uz sve to, časni sude, ovo što je gospodin Žilisen sada opisao, teškoće, izazove sa kojima se odbrana suočava tokom pripreme predmeta za suđenje u vezi sa događajima koji su se odigrali pre više od 23 godine, to je nešto što se mora obaviti u predmetima koji se bave ratnim zločinima i mi svi moramo da se suočimo sa tom vrstom izazova. U tom smislu, časni sude, hteo bih samo da budem siguran i da je zapisnik tačan. Mi se ne protivimo razumnom produženju roka koje ćete odobriti odbrani da pripremi svoju argumentaciju, ali želimo da razjasnimo nešto u vezi sa određenim koracima. Kad je reč o tome da li se određeni dokazi mogu usvojiti ili ne, to je nešto što se ne mora okončati sada u ovoj fazi. Iako je bilo određenih obelodanjivanja tokom poslednjih meseci, suštinski delovi argumentacije tužilaštva obelodanjeni su pre više meseci. To se nije promenilo i neće se promeniti. Čak ni ukoliko odobrite tužilaštvu da obelodani izjave koje sada tražimo u skladu s pravilom 102.2. Hvala, časni sude. Sudija, hvala i vama. Pre nego što ponovo dam reč odbrani, možete li me podsjetiti koji je bio datum kada ste podneli svoj pretresni podnesak? Tužilac, časni sude, mislim da smo ga podneli 28. januara 2022. ali ipak bi trebalo da to još jednom proverim. Sudija, u redu. Hvala, gospodine. A Juni, izvolite. Ko branilaca, Juni? Hvala, časni sude. To je bio datum kada je taj podnesak podnet vama, ali ne i nama.
jedna konkretna stvar u vezi sa predpretresnim podneskom i šta će se koristiti na suđenju. U predpretresnom podnesku pojavljuju se na desetine i na desetine imena i pojedinosti. To smo pomenuli, ja mislim, na prethodnom zasedanju. To su ljudi koji nisu svedoci sa spiska, nisu ni žrtve sa spiska za koje postoje dokazi. I zbog toga je neophodno u vezi sa njima sprovesti istragu, jer ne želimo da se ograničimo samo na one svedoke koje predlaže tužilaštvo, jer neka od imena, neka od lica, neki od detalja kojima se tužilaštvo bavilo i koje je ispitalo. Zbog toga nam je obaveštenje važno. Veze koje postoje između dokaza tih imena i drugih ljudi, to je nešto što mora da bude u okviru naše istrage i analize da bismo zauzeli stav prema tome. Dakle, ne radi se o tome što je tužilaštvo odabralo da se na to osloni ili ne. Čak i da bismo doneli odgovarajuću odluku u vezi s tim materijalima, neophodna je određena istraga i analiza. Dakle, sve to moramo uzeti u obzir da bismo odredili koji ćemo stav zauzeti. Potrebno je da obavimo ogromnu količinu posla, ogromnu količinu provera, da pregledamo ogroman broj dokumenata i to je ono što smo hteli da kažemo u vezi sa suštinom argumentacije, onim što je suština za tužilaštvo. Prenosili ste samo još nešto. Ovo je primer i to treba razumeti. Zatražili smo od tužilaštva neke dokumente na osnovu drugih dokumenata koje tužilaštvo nema nameru da koristi u toku suđenja. I zapanjujuće je da su to neki dokumenti za mene i za gospodina Ajunija, neki od tih dokumenta su srpski dokumenti na srpskom jeziku. Ja moram priznati da je moje znanje srpskog veoma slabo. I engleski mi je slabo, ali srpski još mnogo više. Nemamo prevodioca za srpski jezik. Mogu vam reći da je to nešto što je element tima odbrane, ali ne mogu reći da smo tražili od gospodina Šalje da on pročita taj dokument, jer on zna srpski, ali on nam je objasnio dosta stvari. Vrlo je interesantno, čak zapanjujuće, nešto u vezi sa krivotvorenjem, uključujući i taj sam dokument. Neki svedoci govorili su o falsifikatima, tako da, kao što možete da zamislite, ja veoma cenim gospodina Šalju, ali hoću da budem siguran da sam našao prevodioca i dobio pravi prevod tog dokumenta. Za to je potrebno dosta vremena. Ovo što sam sada ispričao su vesti koje smo saznali juče. Zato nam je teško da radimo kako treba u okviru tima odbrane. Kao što sam vam rekao, nema razloga. Da bilo šta glupo radimo. Mi se nadamo da iz našeg tima niko do sada nije napravio nikakvu glupu grešku, ali nadam se da ćemo tako i nastaviti da radimo nadalje. Sudija, hvala gospodine Žilisen, sada tužilaštvo, tužilaštvo, samo kratko, časni sude. Još jednom da kažemo, mi se ne protivimo razumnom pomeranju roka, ali imena koja se pominju u predpretresnom podnesku nisu pala s neba. Ona se pojavljuju u dokazima koji su obelodanjeni pre podnošenja predpretresnog podneska sudija. Ispravite me ako grešim, ali mislim i da je poverljiva redigovana verzija predpretresnog podneska poslata odbrani 31. januara 2022. Tužilac, tako je, časni sude, to je tačno. Sudija, hvala. Gospodine Loz, želeo bih pre svega da kažem za zapisnik da su mi javili da još uvijek postoje tehnički problemi sa audio vezom. Odnosno da vi primate audio signal, ali da imamo problema sa audiom od vas. Izgleda da je problem kod vas i da nažalost nije rešen u toku trajanja statusne konferencije. Da li želite da nešto iznesete u vezi sa ovim, jer ako je tako, zamolit ću vas da mi samo nekako
potvrno ili odlično odgovorite tako što ćete napraviti odgovarajući gest, jer nažalost ne čujem vas. Da li sam vas dobro razumeo da u ovom trenutku ne želite da iznosite bilo kakvo izjašnjenje u vezi s ovim u redu? Ako je tako, to smo onda primili k znanju. Hvala, gospodine Loz. I još jednom ću pogledati strane u postupku, ima li neko nešto da doda, ako ne, u redu. Prelazimo onda na sljedeću tačku dnevnog reda, a to su tačke slaganja o pravnim činjeničnim pitanjima. 8. aprila 2022. tužilaštvo je podnelo podnesak da bi navelo oko čega je postignuta saglasnost kad je reč o pravnim činjeničnim pitanjima zajedno sa odbranom. Ja sam primio k znanju ovaj podnesak kao i vrlo ograničeni broj stavki oko kojih su se strane usaglasile. Podsjećam da je na statusnoj konferenciji od 4. marta izdat nalog stranama u postupku da finaliziraju svoje razgovore inter partes i da podnesu tačke oko kojih su se usaglasile najkasnije 8. aprila 2022. Osim ukoliko strane žele da zatraže pomeranje roka, smatraću da je podnesak tužilaštva od 8. aprila konačan. Da li strane žele nešto da dodaju u vezi s tim? Tužilaštvo, ništa. Časni sude, hvala. Sudija, hvala i vama. Odbrana, gospodina Juni, izvolite. Prenoca Juni, da, samo jedna stvar, gospodine predsedavajući, oko koje smo postigli saglasnost, ali to treba da kažemo za zapisnik. Mi smo još od ranih faza pretresne faze tražili i audio-vizualnu verziju zapisa razgovora sa nekim svedocima. Razumili smo da se tužilaštvo trudi da nam to omogući u tehničkom smislu. Ti video snimci su veoma važni za naš rad sa gospodinom Šaljom i želim da kažem za zapisnik da još uvek nismo to dobili, još uvek čekamo da dobijemo te materijale. Sudija, hvala, gospodine tužiče. Možete li nešto da iznesete u vezi s tim audiovizualnim materijalima? Tužilac, da, časni sude. Razlozi zbog kojih je odbrani potreban pristup tim materijalima jeste da ima delova transkripta koji su nerazumljivi ili se negde ne čuje što sve dogovori. Mi smo sada pripremili revidirane verzije transkripata i verujemo da će time veliki broj tih problema biti rešen. Drugi razlog zašto odbrana želi pristup tim videosnimcima, a postoji prepreka oko obelodanjivanja tih videosnimaka, jesu redakcije, jer je vrlo teško montirati video i iseći brojne delove kako bismo bili sigurni da te redakcije i one koje su uobičajene, one koje ste vi odobrili, nisu kompromitovane obelodanjivanjem tih videosnimaka. Kao što znate, mi smo obelodanili manje redigovane verzije tih izjava, to smo učinili kad je reč o određenom svedoku, da sada ne pominjem. Sa dvoje svedoka, svedokom pod šifrom 4734 i još jednim, to ćemo učiniti i sa drugim, u čijem slučaju odbrana tražila pristup video snimcima. Kada to budemo postigli, onda ćemo, ja mislim, lakše moći da to obelodanimo. Odbrani neke komentare u vezi s time razmenili smo u e-mail poruci koju smo dobili juče na inter partes osnovi, nismo to zaboravili. Smatramo da smo jedan deo razrešili time što smo poslali odbrani revidirane verzije transkripata koji su nedavno obelodanjeni. Razumemo da im je potrebno i da imaju pristup nekim videosnimcima i poradit ćemo na tome da u potpunosti izađemo u susretnikom zahtevu ako možemo. Sudija, ima li odbrana nešto da kaže? Odbrana? Pa nemamo već. Samo možemo potvrditi ovo što je tužilac na kraju rekao. Bitni su i gestovi, mimika. Treba imati pristupa i tom vizualnom aspektu stvari, a ne samo pročitati transkripte. I drago nam je da je tužilaštvo voljno da nam izađe u susret. Sudija, u redu, hvala. Pitaću strane u postupku sada da li ima dodatnih pitanja u vezi sa ovim ili uopšte koje bi tužilaštvo želeo da pokrene. Tužilaštvo, tužilac, ne, časni sude, hvala. Sudija, hvala. Gospodine Žili Sen, izvolite. Odbrana, ne, hvala, časni sude. Nemamo ništa.
sudija. U redu, hvala gospodine Žilisen. Ukoliko je potrebno da održimo još jednu statusnu konferenciju pre letnje pauze, ja sam odredio datum ponedeljak 30. maj kao mogući datum kada je sudnica slobodna, ali mislim da je odbrana napomenula da joj ne odgovara taj datum, da tada neće biti u mogućnosti da prisustuju, pa bih hteo da vam kažem da ću se raspitati kada je sudnica slobodna i ako treba da organizujemo još jednu statusnu konferenciju, onda ću konsultovati strane u postupku unapred kako bih bio siguran da su obe strane u mogućnosti da prisustuju statusnoj konferenciji i zato vas neću to pitati sada. Sada ćemo napraviti još jednu pauzu od 30 minuta, a onda ćemo se vratiti u sudnicu i tada ću izdati usmeni nalog u vezi sa predstojećim kalendarom postupaka. Gospodine Auini, vi ste nešto htjeli dodati? Premijer Auini. Da, samo da vas podsjetim kratko, časni sude, na naš zahtev da se modifikuje rok, pa da to uzmete u obzir. Sudija, nisam to zaboravio, to će biti u modifikovanom usmenom nalogu koji sam već pripremio tokom posljednje pauze, pa ću to izdati posle 30 minuta. Sada prekinemo sa radom, sada je 11.36, nastavljamo za pola sata. Molim, ustanite.
All rise. Stanite, molim. Please be seated. Izvolite sesti. Madam Court Officer, can you confirm that we're in... Molim da sudski službenik potvrdi da smo na javnoj sednici. Yes, Your Honor, we are in public session. Sudski službenik, da, časni sude, sada smo na javnoj sednici. Predsedavajući sudija, hvala. Pre nego što završimo pretres danas, izdaću dva usmena naloga u vezi sa materijalom prema pravilu 102.3. Kad je reč o rokovima za preostali deo rada u predpretresnoj fazi, konstatujem da je odbrana tražila da se odloži određivanje roka za dostavljanje javne redigovane verzije podneska koji se tiče pregleda pritvora gospodina Šalje. S obzirom na sve, ja menjam prvi usmeni nalog koji sam danas doneo na statusnoj konferenciji i nalažem sekretarijatu odbrani i tužilaštvu, u zavisnosti od slučaja, da podnesu javne redigovane verzije podnesaka koji se tiču razmatranja pritvora gospodina Šalje najkasnije do 22. aprila ove godine, a to se odnosi na F00152, F00171, F00177 i F00184. Nakon što sam saslušao stranu postupku, sada ću izdati drugi usmeni nalog. Smatram da je tužilaštvo pokazalo valjane razloge da se izmeni obaveštenje tužilaštva prema pravilu 102.3 pravilnika u podnesku F00170 i na osnovu usmenog zahtjeva koji je podnet danas na statusnoj konferenciji. Najprije, kada reč o podnesku F00170, napominjem da dokumenti iz prve kategorije na koje su se odnosilo ograničenje prema pravilu 107 pravilnika, da tih ograničenja više nema, a da dokumenti iz treće kategorije su dokumenti koji proizlaze iz zahteva odbrane. Pored toga, dokumenti koji potvrđuju po drugu kategoriju su iz 2010. Konstatujem da je mali broj tih dokumenta i da oni služe da daju kontekst za dokazni materijal iz drugog predmeta koji je već naveden u obaveštenju tužilaštva prema pravilu 102.3. Naposledku, odbrana se ne protivi toj izmeni. Ja odobravam zahtev tužilaštva da izmene obaveštenje prema pravilu 102.3 pravilnika i da uključe dokumente navedene u fusnotama 9 do 14 iz podneska F170. Pod 2. Kad je reč o usmenom zahtevu tužilaštva da se izmeni njegovo obaveštenje prema pravilu 102.3 pravilnika, time što će uključiti dokument koji ima RNO oznaku SITF 00014574 do 00014576. Napominjem da se zahtev odnosi na jedan dokument koji je otkriven nakon dodatnog pregleda i da se odbrana ne protivi toj izmeni. Stoga odobravam zahtev tužilaštva da izmeni svoje obaveštenje prema pravilu 102.3 pravilnika time što će uključiti i taj pomenuti dokument. To je bio moj drugi usmeni nalog. S tim u vezi, ja takođe napominjem da tužilaštvo traži smernice u pogledu toga da li moje uputstvo tužilaštvu da treba da traži prethodno dozvolu, treba traži dozvolu pre nego što dopuni obaveštenje prema pravilu 102.3, se odnosi samo na materijal koji je tužilaštvo prethodno već imalo u svom posjedu ili ali o kome je dostavljeno obaveštenje tek sada, ili se to moje uputstvo treba shvatiti kao stalna smjernica koja obuhvata sav novi materijal koji je tužilaštvo eventualno dobije kasnije u budućnosti i koje potpada pod uslove
obaveštenje u ovom predmetu. Ja stoga potvrđujem da se moje uputstvo odnosi na sve izmene obaveštenja tužilaštva prema pravilu 102.3, bez obzira da li se radi o materijalu koji tužilaštvo već ima u svom posjedu ili o novom materijalu koji dobije tužilaštvo. Na kraju ja ću izdati treći usmeni nalog koji menjam rokove definisane na današnjoj statusnoj konferenciji 4. marta ove godine, s obzirom na argumente koje su danas strane iznale. Najpre, imajući u vidu da sam dozvolio tužilaštvu da dopuni svoje obaveštenje prema pravilu 102.3 pravilnika, nalažem odbrani da podnese eventualni zahtev koji se odnosi na predmete koji su obuhvaćeni tim obaveštenjem, shodno mom usmenom nalogu, najkasnije do 29. aprila ove godine. Po dva, tužilaštvo će podneti sve do sad eventualne zahteve koji se odnose na proces obelodanjivanja, konkretno zahteve koji se tiču zaštitnih mera, najkasnije do 6. maja ove godine, izuzev pitanja koje je tužilaštvo pomenulo na poluzatvorenoj sednici. Po tri, imajući u vidu zahtev tužilaštva za produženje roka, tužilaštvo će, osim kad je reč o materijalu koji potpada pod zahtev za zaštitne mere ili koji traži neku drugu sudsku dozvolu, dakle da će tužilaštvo završiti sa obavezama obelodanjivanja materijala najkasnije do 27. maja ove godine i da će podneti obaveštenje zajedno sa detaljnim pregledom celokupnog procesa obelodanjivanja u tom istom roku. Odbrana će shodno pravilo 95.2e pravilnika podneti prigovor na dopustivost dokaznog materijala koji je obelodanjen na temelju pravila 102 pravilnika najkasnije do 22. jula ove godine. S tim u vezi, ja napominjem da je tužilaštvo praktično je završilo sa obelodanjivanjem materijala prema pravilu 102.1b, 103 i 107, i da je obelodanilo veliku količinu materijala na osnovu pravila 102.3 pravilnika. Pored toga, odbrana je navela da je počela sa ocenom materijala koji već ima u svom posjedu. Na kraju, i time se ne prejudicira pravo odbrane da ospori dokaze predočene na suđenju. Pod četiri, odbrana će dostaviti konkretne pojedinosti u vezi sa obaveštenjem o Libiju najkasnije do 1. jula ove godine. Pod pet, odbrana će podneti predpretresni podnesak, ukoliko želi, najkasnije do 15. avgusta 2022. S tim u vezi, ja primećujem da odbrana govori o količini obelodanjenog materijala kada tvrdi da ne može da podnese predpretresni podnesak pre sredine septembra. Međutim, odbrana ima u posedu veliki broj obelodanjenih dokumenata, kao i predpretresni podnesak i tabelu prema pravilu 109c, što znači da je odbrana imala dovoljno vremena da, da oceni svoju argumentaciju. Pored toga, napominjem da shodno pravilo 95.5 pravilnika, odbrana, ukoliko želi da podnese predpretresni podnesak, će u opštim crtama navesti odbranu svoju argumentaciju, optužbe koje osporava i pitanja koje osporava, kao i spisak potencijalnih svedoka uz mogućnost da kasnije podnese izmene. Na kraju ja određujem da je provizorni datum za prosleđivanje predmeta 31. avgust ove godine. To je bio i moj treći i konačni usmeni nalog. Time je pretres dana završen. Kao i obično, zahvaljujem se stranom u postupku i sekretarijatu na prisustvu, kao i prevodiocima, stenografu, službenicima obezbeđenja. Pretres se prekida. Hvala, ustanite, molim.